mogu da kažem da je ovo jedan od sporazuma koji će zaista doneti mnogo dobroga obema našim zemljama. Ono što je karakteristično za našu saradnju, to je da do sada sigurno nismo ispunili pun kapacitet u oblasti saradnje na nivou trgovine poljoprivrednim proizvodima, na nivou izmene znanja u oblasti poljoprivrede. I iz tog razloga mislim da je ovo zaista novi dan u našim odnosima i mislim da i Srbija kao zemlja sa fantastičnim resursima u oblastima poljoprivrede i Izrael kao zemlja koja definitivno ima najnapredniju tehnologiju u oblasti poljoprivrede mogu mnogo toga zajedno da urade.